sačna lanica. Nije nijedna. Nema problema. Onda je pauza. Sad ja ću biti. Hoćete ulaziti? Evi, gdje ti ljudi? Ne gori ga, tek ona mala kavena. Ante, imaš povole? Ima. Ima. Dađe mi, gdje ti pomale? Ajmo, požurimo, malo smo kasnili, ajmo. Kasnimo. Ima li ovdje? Imaš frižidera kod nas. Bac kolik hoćeš. Znaš da će radnije dica dolivati. Upada što prije, kasnimo. Kasnimo, što prije upadaj. Jamče Bože na njega. Sad će on odmah piti za plašće. Pivo. Brže upadaj. Brže, što prije. Brže, sačekaj, ima još jedan tu Brčić, Mijo. Ajde! Mijo. Eto ga i djavle, te... Hej! Nema niko Osmara. samo On tamo, ovdje nema Druga. nama. Dobar. 8 maraka. Evo tamo bacimo. Požuri! Los! Šta je biće s tebom? Ima li jedno prazno mjesto? Nisi mi dužan, imam ti ja 150 maraka. 3.200.000 carine dao tvoj, da nisam mogu na sve paš nego Mijo. Nestaje vam. Neću, brajo moj. Da bi ti samo znao šta je s menom sve bilo. 6 miliona, niko ništa nisam mogu. Nije. Polja ralimu. 6 miliona carine, ništa nisam nikoga mogu. Inače. Pa mi smo zakasnili smo mi. Pa snimi. Šta je ovo? Nisam mogao, znaš koliko oni koštaju? 800-900 maraka. Ja i nisam mogao naći ni. A ovi mene svi ubjeđivaju da su te, to je ista kar sve jedna. A ove su jeftinije. Šta nimam ja i koliko oni koštaju? 500 i nešto, treba zna koliko koštaju. Tako. Pa kaže, bi to snima. Ovo Marko mi se Nećemo akumulator, iznisam je žao. Marko, pocijenio si, a nisam znao da je sestri stup ovoga. Da tu nedjelju. U četvrtak. Hoću bar ovako ti da puneseš i nazad tu. Unesi stvari nazad. Ovo što bude u paketu. Ajmo što prije. Nemoj mene snima. Ako bude da Što prije. Ovo je turista, zna. Ako prođeš Poljačku, ne padeš stvari. Ti si Rode. Jesmo li gotovo? Pošto gorim. Zatvaraj, ajmo. Biće puno autobus, Boga mi dodao. Evo ti čovjek ide u Kambur. Evo. Ujte od malo, ujte. Evo, Šibenik. Biće tadice. Sastala se, ne režeš još. Ti ona? Ideš ti. Oni, dobar dan. Jesu nekulturni, pravi se geja. Bravo naroda, radi. Da imaš ti kartu iz... Daj, hoće li ovaj uzeti? Neće. Drugo si ti sa Karlom za Frankfurt. Iz Frankfurta vlak. To me ne stavlja. Tu nisi bio u Lidlu na posle? Jesam, došao sam tamo oko 1 sat. U 1? Ja. Nisam mogao prije. Ima niko samo? Nema. Nema. Ej! Šta je? Nema, ne. Ustavlja. Pa je Mirko nešto malo šumar, ali to ništa nije. Mirko šumar. Njegovo se ne pika. Evo ti. Njega Okreni tamo kameru deranu.
Moj djero na pustu. O, zdravo, kako si? Dobre. Žuri, uveti sad. Evo nas društvo. Neka vas. On kaže Sarajevo. Jesi vidio iz vas? Jesi jedan da se pobirao frizu, ne znao. Dole, bacio odmah gore. Dole. Sve i gale pun. Pa neće danas ništa. Vamo! Tu su. Ante, hvala! Živla. Je to glavna žena? Tu me se i Neđa svalio, recite li vi? Ajde, kako nas? Nemoj se nisam baš. Babica neka došla pa snima, vidiš. A ja šta mislim? Ajde, Nemo slučajno da bi nešto rekao. neću Boga, šta ona razumije? Razumi i naši, da. Ajde, Razumi i ajde, naši. nije čakati Boga. Je li moguće? Vidiš da je pola crtkinja. Ti daš Španjol. Nije, Španjolko, pravo. Nije Turkinja. Ne mora biti. Tražim isto puno ljudi, ajde. Sad će ovo ovdje. Ne vidim. Od koga? Ovdje u drva. Ovdje u drva. Ne vidim ništa. Ante. Jel imaš? Uli. Pa ima, eto, otvori. Ima. Ima. Tu nema. Nema ovdje. Ajmo mi jo. Čekaj kone. I... Ovako nije normalan. A daj, zato. Hvala. Daj, zato. Mami, šta će? Pitaju žene pa je rekao Slavica ovo snima. Ugasi, ostavi ti za svoje brata, tamo svoje snimi, neće moći pa. Koje, pa ni jedan ljudi, sve ovo. Dobri dan ljudi. Imaš lance pante? Ima kole, nema pante. Pante i tačke. Šta još bi? Ja rekao mi da je skopa i on je nekada skopa. Nemojte im neka oni plaćaju kad se ulazi. Kako god ko ulazi ljudi plaćati. A ako u autobusu tamo ide do podruge i vidi jebija. Ode ono meni. Ode ono treba mi dati. Da. Odmah plaćanje. Surlo nek naplaći. Tri smo autobusa tamo. Sve dobro, potak. Ante, kako stiga? Tako. Hajmo! Plaćanje odmah ako uzima, ima 3 autobusa, odošli ljudi. Kakav je to što? Ne, vi. Kada plaćamo 3 fauša, Hajmo! Ne ga pometi. Ajde, dole, ti si. Malo kakav mlad vikite se. Gdje su pokvarani stoji? A to tvoje je. Ja. Gdje ja? Gdje ja? Pa već ste želeli ga. Ste vi šta? Ajmo, nije došao. Uzmi taj put. Kren sada. Ovoga. Varnio je Lukan. Aj naprijed, ajde, gužba je. Ovo, kren glavu, Bog. Čekaj, sedi go, sedi. Varnio je onaj razli Ante da ne uzem. Ona žuta lampa. Nije pravo. Gore mi je obe pampe i crvena je.
Vidite ulica. Ali nije čovjek. Ja sam ja rekao. Njegovo. Ja sam rekao vidite ulica. Ovo je preko populatora je. Šta mogu se? A krenemo brzo. Ovo je švapski. Neće na njih drugi nema misle. Šta reći, pa ženski nema. Daj je 2 kole malo. Evo u treneru Branko. Sorry, ovdje lipi, nemoj ti. Nisu lipi ovdje, nemoj ti. Ostaje za kasnije. Na mali, daj pare. Gdje mali? Evo ga mali. Daj pare. Tako. Evo 2 za ove 2. Branko, skloni se. Ajde, ajde. I Mirko i ti malo brže. Otvori. Tu, ovdje. Snima se. Daj Brko. Koliko? Nema. Evo Livajke, pitaj malo ništa. Imao ništa. Ante! O, ima ništa. Odšao je Mičo. On ne zna, on samo mislim iz Livna, ovaj se opet vraća. On ne smije primiti nikoga. I neće ni primiti. Mirko, Dobro, kako je? Evo. Mate, ide naprijed, Mate. Ajmo malo nazad. Ajde, neće mi što ići. Ajde malo, ajde. Brže, Jozu, oti, Jozu malo, Jozu. Evo ga, s desne strane. Ne mogu se opće plavo. Ajmo, ajde. Borio sam zadnja. Ajde, naprijed malo, ajde. Ajde, nazad, gore još. Ajde malo naprijed. Pas, kako more. Aj malo povučite se ljudi. Ajde dole. Drugoga je lijepo. Ajde jebi, čuvaj. Pa jesu li ti? Pa ne mere više stati. Ajde dole. Ante, ništa, nek dođe, nek se vrati Vrati se. Nek se vrati autobusom. Sada ne može Ne mogu ja. Ne vere mi. Nek iđe direkt sada šibaju. Nema Čukućana. Ne mogu uzeti, mreš Nema, stvarno nije došao niko što kuće. Došli s nama čekaj. Došlo sam. Mio. Sada moram neko ići pokupiti one ljude našeg bola. Ostaće nam tamo naši. Pa iće drugi autobus. Pa ne mogu ti više. Ja sad ne govorim fino pogo, što nisam odmah krenuo. Pa nije počeo posao. Doće autobus, ajde ti. Pa šta ga pita? Ajde vozi. Da ga pita. Ajde vam se sada direkt zavrimo. Još mu je bolje što nalazi tu. Treba se korbaš izbaciti. On je prago. Da će biti Lipljana sigurno još. Bah. Sviće Lipljana najmanje. Jeste li dobro? Uvijek hvaljen bio. Dobro si. Sad ćeš ti sam sebe vidiš. Mislim, mrak je da je vani bilo nešto bolje. Moraš ti to brisati onda poslije. A? Neće da to pišem, ja šta god ima ne da pišem. Čaka se onaj. Sad, na primjer, koliko god držiš, toliko hoćeš se tamo ti gledati preko televizora. Ja, znam.